Marko, ja sam počeo razgovor s Denisom na ovakav način. Dali smo dva gola, tokom utakmice premašili mnogo i sad to što premašujemo na gostovanjima nam se osvećuje. Mi napravimo u Paraćinu recimo toliko i toliko šansi, oni dadu jedan gol i mi izgubimo utakmicu. Završnica jeste bilo sve ovo kako je bilo, tri smo dali, ali mogli smo damo još, ajde, makar još ti, mada može i više. Ja nisam zadovoljan. Ali to je moja stvar. Moram generalno reći da mi je to žao. Ja sam zadovoljan prvim poluvremenom, odličan ulazak u utakmici, dobar odnos. Ne, šalim se, ali jeste tako. 3-0 jako ubedljivo, dosta dominantno. Onda malo spušten gas, možda malo i previše. Eto, negde smo, da budemo najiskreniji, ja sam i rekao da moramo malo, da ne treba se potrošimo previše iz razloga, igramo za 3 dana jako zahtevnu utakmicu gore na Vlasini, tako da smo i to malo iskalkulisali, dobili taj gol koji, mislim, generalno pokvario malo utisak što se tiče drugog poluvremena. Opet smo imali tu neke 3-4 situacije i neke situacije koje smo morali da rešimo, pre svega nekim završnim pasom malo bolje, ali generalno mislim da je pobjeda zaslužena, da je pobjeda nije dovoljno malo pitanje. 5-6 situacija ostalo iskorišćeno, nemušto se završavalo. Da li lošim procenom, da li lošim prijemom? Radnički igrali bi vjerovatno za Čukarički, tako da oni daju to što mogu, mislim da tu nema neke tehničke detalje, smo morali mi bolje da uradimo, ali nije, to se ponavlja, tako da čim se ponavlja vjerovatno ima razlog. Mi smo Radnički, a oni su Brzi Brod. Da, slažem se. Marko, čestitam, idemo dalje.